Svima ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo otvarati kapsule koje sam ja skupio u Rocket League. Ne znam koliko sam igrao, ali to je nebitno, tako da ćemo odmah preći da vidimo šta otvaramo i koliko količinski to ima ovdje. Imam Golden Gift, 1. 4 Golden Lanterna, Importo Drop, 18 Red Dropova, 8 Common, kako se to skupilo, ne znam, ali ne znam da li možda sam nešto ostavio za turnir. O, pa bato imaju turnir da otvarimo dva ova. I jedan ovaj. Opa, bit će ovo bogato otvaranje što. Tako krenemo odmah, krećemo. Znači vi, ako hoćete gledati ovo, samo premati. Slobodno. Dok se ovo otvori, druže, možda bude nešto dobro. Stavljat ću koliko košta kredita. Negde, stavljat ću koliko košta kredita i koliko sam ja dobio u stvari od ovoga svega. Imaćete tu negde cenu, tako da ćete da vidite. Wow, kako dobro, ja ne mogu da veri. Pružujem se čovje druže. Ništa, hoćemo da ubrzamo svakako, brate, jer... Oh my god, dobio sam gume. Nije kao da je mogu bolje da mi da. Haha. Da, svakako ćete da imate krediti koliko sam... Šta zaradio? Ovo verovatno neće da bude, jer ovo ništa i ne košta. Ovo je već leba. Ovo je već leba, ljudi. Ovo je već leba. Tako da... Daj mi nešto dobro, ajde. To, rare decal, to mi daj bato. Jesmo završili svema. Jesmo, to je to. Data stream, kuku... Nema više, nema više, to je to. Idemo sad rare dropove, ovdje imamo 18 rare dropova, što znači mogu da dobijem import da me onako baš... Sad ću vidim da ću to dobijem. Opa, but very rare. Neke malo gumije, neke, ali nebitno. Možda bude White Fennec, znaš ono moje. Oće malo Morgan White Fennec. Ajde, to ću. Blizu sam bio da dobijem. Dobio sam nova kolca. Ovo, very rare. Od very rare pa nadalje imat ćete cene, tako da... Pixel Fire! Može, davaj. Davaj, bato, sve može. Ej. Ovo ne vredi, burac, šta je ovo? Šta je to? Ništa, brate. Ajde. Ajde. Mogu nešto gore da mi da, burac. Good, good. Daj crveno, ajde, crveno, crveno. Mož, mož. Paint finish. Ni ne vidi se šta sam dobio. Opa, idemo još jedan very rare. Opet neki paint finish. Metallic pearl smooth. Nebitno je to. I... Šta sam mogu zgrešio? Crven, ajde. White Fennec. Šta je ovo? A šta će meni ovo pod jedan, brate? Pod jedan, šta će meni ovo? Nisu realni. Ovo stvarno, brate, nema ništa gore, ali dobro, besplatno sam ih dobio, tako da... Mama se ponadao White Fennec, 10.000 kredita, mama. Crveno! Jeee, imam još dva, možda bude nešto dobro, ajde, ajde, crveno, sad!
kritično. Ajde, ajde. Crveno. Isti gume dobio. Sad neću ne pričam šta ću, sad ću, samo nek bude, bratu, daj mi šta daš, majke mi, ovo stvarno. E, da otvorimo sad od turnira, evo. Otvorit ćemo dva, ovaj, jedan ovaj. Od skupljeg dobijam jeftin... Ne, majke mi, brate. Bo, šta, što sam ovo otvorio uopšte? Bo, bolje da nisam, brate. Duša me boli, ajde. Neću ga, maj, neću ga. The very rare najloše, ja to dobijem. Na keca ja to dobijem. Evo ga, import je najgore. Import je najgore, ajde. Hvala ti, brate, ej, daj meni nešto nekad lepo. Čemo Golden Gear 2000, nećemo, to ćemo poslednje otvorimo, otvaramo ovo. Ovde može šta god, aj, daj mi šta daš. Za velike pare sam mogu. Saffron, davaj. Ajde, ajde. Duš, duš. To, dobio sam Saffron Nikola. A nije fora, ali realno. To bi bilo to.